Svima ovdje Nale i dobrodošli na moj kanal. Evo ovako, mislim da će ova tema biti možda interesantna više muškarcima nego ženama, ali možda i ženama, tako da opet je na top i flop lista, Nale's top ili flop lista, ovog puta najlepše domaće pevačice, koje po meni i zaradi čega i zašto lepi, ko mi se dopada fizički, koje meni onako ima neke te to nešto što se meni dopada. Tako da danas o tome lista. Obavezno subscribe kanal, ostavite neki like, napišite mi u komentare koja je po vama najlepša pevačica i ko se po vama najviše sviđa. To dole u komentare. Ajmo da krenemo od broj 10. Broj 10 je po meni najlepša definitivno, mislim, najlepša, nije najlepša, ali na broj 10 to. Jovana Mišković ili ti Jovana Nikolić, pevačica. Ona je meni jako, ima jako nežne crte lice, one krupne oči, izuzetno ima tu neku specifičnu lepotu, nije klasična lepota, nego specifična, onako prepoznatljiva. Znači, imate one žene koje su lepe, prođu kraj tebe, prođe druga, ti si ovo već zaboravio. Znači, imate žene koje imaju to neko bezlično lice, jest da je lepa, ali nije do te mere lepa da bi je prepoznao. E, ona to ima. Ona ima tu neku specifičnu lepotu i ti kad nju vidiš, ti ćeš ju prepoznati u milion žena. Dakle, zaista neobično lice ima i meni ona jako, jako lepa i te oči, zaista, eto, kako bih rekla, lepa, lepa žena, definitivno. Deveto mesto je Emina Jahović. Emina Jahović, pre i posle, da kažemo. Emina Jahović znamo kako je izgledala ranije i radila je dosta na sebi, ali sve što je urađeno je toliko dobro urađeno da se ne primećuje. To je jako dobro, to je stvar kad neko zaista ume i nađe dobrog, da kažemo, plastičnog hirurga ili dobrog doktora koji će da te onako usavrši, ali vrlo umereno. Dakle, kod nje ništa nije agresivno, istaknuto, preterano naglašeno u licu, ili na telu. Znači, zaista je sve umereno i zaista izgleda vrlo usklađeno. I meni se to kod nje zaista izuzetno sviđa, tako da Emina Jahović zaslužuje deveto mesto. Znači, ne znam, znači, stvarno mi je lepa žena. Ma ne više volim plavuše, ali ona mi je stvarno lepa. Broj 8, Milica Todorović. Milica Todorović je meni toliko slatka i toliko ima neku harizmu i toliko sija. Ona kad se smeje, ona te kupila. Dakle, njen osmeh je bukvalno njeno najveće bogatstvo koje ona ima. Sad je malo nabacala neki kilogram, meni to uopšte kod nje ne smeta, meni to je čak slatko kod nje. To je sad i tako u trendu, tako da je tu, ono, nema to šta se kaže. I kod dete je bila jako simpatična i kako je rasla, onako nekako smo je pratili i svi mi, eto, malo starije generacije koja je pratila grandove, kako bi nazvala, grandove zveze ili već kako. Zaista, definitivno je neka od devojka koja je se istakla, jer ona je, koliko je imala 15-16 godina kada je počela peva, tad je bila i devojčurak, mi smo gledali kako je bukvalno rasla i prerasla jednu prelepu ženu. Tako da je Milica Todorović meni definitivno na broj 8. Broj 7 je po meni Sara Reljić. Saru sam već pominjala među najlepšim zadrugarkama, ali moram i ovdje da napomenem. Sara je po meni neko ko ima izuzetno lepe crte lica, nežne crte lica, ima tu lepu kosu i sva je nekako usklađena i na njoj sve lepo stoji. Tako da ona meni definitivno zaslužila broj 7 iz prostog razloga, jer mislim ona je sad nije neka neko high top, ne znam, u nekom vrhu pevačica, ali što se tiče lepote definitivno može da se takmiči itekako. Ima tu neku klasičnu lepotu, može ona sve da nosi, sve da iznese. Tako da mi Sara full, znači lepa mi je izuzetno devojka. Broj 6, Milica Pavlović. Milica ima nešto u sebi što je jako, jako simpatično, ima i te lepe oči i taj, generalno taj vrcmasta mi je sva mi je nekako, ima tu neku, i taj njen glas, to njeno ponašanje, ima nešto u sebi što zrači, ima i zaista lepo lice ima i jednostavno ume da iznese i kad ima lokne, kad ima ravnu kosu i sve kako god okreneš njoj lepo stoji. Tako da Milica Pavlović definitivno zaslužila 6. mesto. Mislim da možda bi valjalo i da neke, mada mi svinje što je u nekim njenim spotovima je zaista promeni svoj vizualni izgled, dakle negdje ima stavi periku, negdje ima kratku kosu, negdje dugu kosu, negdje je plava, negdje ovako, znači zaista menja to i meni se to jako sviđa, a kako god okrene njoj to dobro stoji. Tako da definitivno je zaslužno 6. mesto Milica Pavlović. Broj 5. Broj 5 je Anastasija Ražnatović, kako god okrenemo, Anastasija je sada pevačica ili stala pesmu, pa se stala na listu. Možda inače ne bi stala u listu pevačica, ali ajde. Šta reći o Anastasiji? Dakle, Anastasija liči, ne liči mi toliko na cecu. Ima nešto što liči na cecu, da.
Doduše, Ceca je malo više radila na svom licu i to je, to svi znamo, jer se ne lažemo, malo je promenila svoj, liči mi na Cecu, ali u mlađu Cecu, znači ne sad na ovu trenutnu, ali Anastasija ima nešto što se zove suva lepota, znači ona je bukvalno lepa, ali što mi jedino smeta kod nje da bi malo više kotirala, ona je kad si, ona kad se smeje, ona je lepa, ona ima lepa, ali ona ne sije, njena nekako, fali mi taj mali, to malo nešto da bi sijala. Ona je vrlo kulturna, vrlo lepo vaspitana devojka, ima dobar stil što se tiče oblačenja i ponašanja, besprekorno, zaista ume da se ponaša, zna kako treba se ponaša, kako treba s kim da priča, vidi se da je zaista to sve podnela od kuće, imala je dadilju i znam, znači devojka zaista dobro, dobro, dobro vaspitana. I to se vidi, to je neka mala damica, stvarno jeste, ona zaista za razliku od Lune Đugani može sebe da nazove damom. Šteta što to kroz te godine prijateljica nije prenela malo na nju, ali bože moj. Tako da Anastasija je definitivno zaslužila mesto na listi, broj 5 ide Anastasija. Broj 4 po meni, jedna od najlepših pevačica je definitivno Jelena Rozga. Ta žena je meni toliko lepa, je toliko slatka, je toliko mila, da ja zaista ne znam kako bih ju opisala. Imala sam čak, dok sam držala salon, imala sam taj trip da sam bukvalno jedan disk imala samo sa njenim pesmama i to je bukvalno dok sam ja bila u salonu, onda sam išla i radnica ako dođe i kaže, ja molim te, ono, pali radio, slušat ću vesti, ali dosta s Rozgom. Tako da sam ja opsednuta njome, znači Jelenu Rozgu obožavam. Ona mi je prelepa, ima to neko nežno ponašanje, slatka je kad se smeje, ona je ko neki mali anđelčić, znači mnogo je slatka i mnogo je lepa, tako da je meni Jelena Rozga, znači topčina, kako bi neko rekao. Broj 3, Teodora Džaferović, to sam već u jednoj listi imala isto Teodoru, znači Teodora je meni mnogo, mnogo, mnogo lepa devojka. Imaće sjajnu karijeru, to već vidim. Definitivno što se tiče lica, to sam i rekla već u nekom klipu da je nekad malo pretera sa šminkom, ne treba je toliko šminka, ali znam da za scenski nastup i za sve to, za snimanje spotova je to jako potrebno, ali svakako ona sa onom kosom i sva je nekako, ne znam, i ponašanje njeno i kultura i ona se po meni u nijednom pogledu u Zadruzi jedan nije izblamirala, zaista nije i zaista ono karakterno, apsolutno top i meni se Teodora izuzetno dopada, jako, jako lepa jedna devojka koja ume i tu, pošto ona nije što visoko, ume tu visinu da nosi onako lepo i da zaista izgleda, mislim, stvarno, je ko mala srpska Britney Spears, definitivno meni je ona vrh, tako da Teodora na broj 3. Broj 1, ne, broj 2, preskočila sam broj 2, evo ovako, sad ćete vi mogli reći, kako to možeš reći? Ja sam samo objektivna i onako govorim iz ono kako ga ja osjećam. Na broj 2 je meni Kija. Dakle, sad mi neko rekao, eto, vidiš ti sad, eto, kako si, nisi stala na broj 1, nisam, zato što ja to tako ne osjećam u tom trenutku. Ona jeste definitivno po meni jedna od lepših devojaka, ona se sad bavi muzikom, dakle, mogu da je svrstavam u pevačice. Jeste lepa, zato što je dosta prirodna, ima dosta prirodnih, na sebi malo što šta je radila, ali zaista sija, ima taj sjaj, ima to nešto u sebi, nemam šta više, mislim, svi mi koji smo Kijevci, znamo da je ona nama jeste i osjećana na broj 1, ali sam ovde zaista objektivna i zaista onako osjećam kako ja osjećam, na broj 1 čućete ko je. Meni Kije jeste lepa i sve to stoji, ali u ovom slučaju kad pričam o najlepšim pevačicama, sam je stavila na broj 2. Prosto, ona jeste najpopularnija i najsimpatičnija možda čak, ali sam je stavila na broj 2 iz prostog razloga je ta koja je na broj 1 je po meni zaslužila definitivno to mesto, tako da sam na broj 1 u mojoj top listi stavila Natašu Bekvalac. Zašto? Nataša Bekvalac, ja se sećam prva pesma Laži me laži, gde je nastupila Sunčanim skalama, tad kad sam je videla onu barbiku sa onom kosom i onim sjajem, onim licem. Mislim, njena sestra je lepa, da se ne lažemo, znači, Kristina je prelepa, ali meni Nataša Bekvalac, nema dalje, znači, nema dalje što tiče izgleda, ništa na sebi nije radila, usta nije radila, znači, prirodna je takva kako je bila, takva je sada, možda grudi rado, to ne znam, ali zaista je ona meni prelepa, ona mi je bukvalno barbika, znači, ako se neko može da zove barbikom, to je po meni Nataša Bekvalac, ona meni ne stari, ona mi je sa godinama sve lepše i lepše, dakle, ona ima toliko neki, toliko je
prirodna i normalna. I zaista, mislim, sad bih rekao normalna, sad kako kome, ali meni je ona normalna što tiče, nije digla nos, umislila da je neka ogromna zvezda, nije nešto, baš mi onako deluje pristojna onako u nekom pogledu i ne znam, ja Nataša Bekvalac izuzetno volim i cijelo život je volim, znači sad će se sa koklinke imali njen poster na zidu, ono kao... pored Vlade Georgijeva, ono možete misliti, ono. Ove, tako da ja nju stvarno gotivim, Nata mi je super. Ove, i eto, i sviđa mi se to zaista, ne samo to što vizualno, nego meni se koji sviđa i ta humanost, znači ona ne znam koliko pasa ima, udomljava isto pse koje nađe tako na ulici i tako dalje, ima taj neki osjećaj za životinje, to nisu loši ljudi koji to imaju definitivno i zato je po meni Nata definitivno zaslužila broj 1 na ovoj listi. Eto, što tiče, možda vama je Kija lepša od Nate, meni je Nata za njansu lepša od Kije, tako da, ali dobro, obe dve su mi u top, tako da nema tu ko da se buni sada, to je moja lista i moja lista. Ništa, da gledam, pišite mi u komentare koja je po vama najlepša pevačica i radi i zbog čega, ili napišite mi top 3 kako god želite, ostavite neki like, obavezno subscribe-ujte kanal i vidimo sljedeći put, ćao!